Veliki pozdrav svima koji prate Triangle, nalazimo se u Belexpo centru gde se upravo održava ADTC Srbija. Sa nama je Gile Huni, prvi čovek Kimura BJJ Akademije. Pozdrav Gile i drago mi da te vidim posle duže vremena. Hvala Božo, pozdrav svi ljudi koji gledaju Triangle TV. Hvala. ADTC Srbija, došao je dan za to. Kimura imala dosta takmičara, ne samo Kimura iz Beograda, nego eto, imate i filijale van Beograda, širom pa, Srbije, ali širom Srbije. Koliko vas je izašlo, kako je danas prošlo takmičenje? Prvo hoću da kažem nešto za ADCC Srbija. Ja sam stranac, živim ovdje već skoro 20 godina. To je prvi put da sam vidio toliko dobar takmičenje. Gdje ima toliko puno ljudi iza cela Balkan koji su došli, van Balkan isto. I organizacija Belexpo Center, baš profi sve. Tako da hoću da zavalim svi ljudi koji su bili iza toga i znam da imaju još više planove za budućnost. I to je super za nas u jiu-jitsu, grappling, tako da, top. Što se tiče Kimura, imali smo 28 takmičara. Znači imamo Kimura Belgrad, to je glavni klub, onda Kimura Subotica. Došli su iz Kimura Turska, pošto imamo filijala u Turskoj. I kako smo prošli, mislim da imamo 3 zlato i nekoliko bronz, nisam sve brojio, ali... I sad imamo super fight, imamo borac u finalu za pro. Tako da bilo dobro. Znači zadovoljan si svojim studentima danas? Jesam, svi su se borili. Ja sam uvijek zadovoljan samo da izađu na takmičenje. Znaš, takmičenje to je nije za svi, znaš, ali ovo je zdrava priča kad se spremaš za takmičenje. A rezultat nije toliko bitan, samo taj ceo put do takmičenja, znaš, kad treniraš jače, menjaš šta jedeš. Tako je, neke navike, disciplina. To je cijelo pojnta priče. Da li si ti danas takmičio i kako si? Jesam, ja sam takmičio. Ipak imam 42 godine, sam se takmičio u pro divizije. Tako ne dam se. Znaš, ja sam rekao momcima, ako ja mogu, onda možete i vi. Znaš, imam obaveze i sve u životu. Da, ja sam imao jedan meč, a moj sam izgubio prvu. 2-1 protiv Boris Marković. Jako tvrd momak iz CDS Novi Sad. Odličan momak. Tako da, okej, ja sam zadovoljan, mislim, znaš, ja sam takmičio 20 godina već, tako da ponekad gubiš, ponekad izgubiš. Tako je, to je sport, to je život. Da, tako je, bitno da si svi zajedno sa momcima. Ja sam vidio, ja volim takmičenje pošto vidim moji stari drugare, znaš, iz druge ekipe. E, brate, kako si, znaš, to je za mene najbolji deo. Tako je, ovo je dan kada se svi ljudi koji vole grappling skupaju na jedno mesto i bukvalno što ti kaže žurka. To je žurka za grappling i jiu-jitsu. Da li ćete ponovo doći na ADCC Srbija? 100%. To će biti svaka godina, tako da uvek ćemo šaleti dobra ekipa ovdje. Što se tiče Kimure, vidimo da često dovodiš ljudi iz inostranstva, baš onako napredujete kao klub, prenosiš znanje na svoje studente. Ko je sledeći koga ćete dovesti, da li imaš neko ime na ovu? Pa sad za leto nisam planirao ništa, pošto bit će malo manje treninge, ali bit će opet moj trener Hugo Fevrier iz Francuske koji će doći. I posle vidjet ćemo, uvek imamo ponude, da. Ali bitno je da uvek doveremo ljudi sa strane, da vidimo kako se radi drugačije malo, znaš. Mislim, ja imam moj stil jiu-jitsu, ali hoću da učim, ja sam isto učenik, hoću da učim od neko novo. Hvala ti puno Gila u intervju. Hvala Božo. Čestitamo ti današnjem izlasku, čestitamo celom klubu Kimura na uspehu i želimo vam puno sreće u finalnom meču. Hvala puno, sve najbolje, pozdrav.